I nastavljamo tamo. Da li slučajno sam istekao epizodu, ali nema veze, kao što vidite pao je mrak. Idemo, znači, sad idemo da sečemo drva. I tu smo, vratili smo se. Znači, cepao sam drva, kao što možete vidite. I imam, znači, evo, vidite sami. Sad ćemo to da pretvorimo u one kuće. Tako. Znači, imamo stek i po, prilike 2 steka. Da vidimo šta ovdje možemo. Ok, da li je ovo neka pećina? Jest, griška. Možemo to istražiti. Možda vi sad ne vidite baš najbolje, ali evo ja ću govoriti šta vidimo. Znači, dobro. Ovo je široko, dole ima jedan deo i ovdje gore. Ne vidim mnogo, evo ga, ugalj tu imamo. Onda to je soka. Dobro, vratit ćemo se nazad da se ne izgubimo. Ovdje vidimo metal. To ćemo poželjeti kako se kaže, da iskopamo. Dobro. Idemo sad kući. I da napravimo jedan kramp. I da kopamo malo ovog kamena. Da iskopamo jedno stekić. Znači, napravit ćemo to. Stavit ćemo to tu, tako. Okej. Idemo, kao što možete vidjeti, gore ima kamen. Ovdje ćemo da, tu bi mogli da napravimo kao neki, pa nema potreba, ovdje ćemo samo da uzmemo malo kamena. I pošto znamo da će ovo dosta da traje dok se kopa. Evo ga ugalj, lepo. No, lepo. Mislim da nismo pre našli ugalj, samo u jednoj epizodi kad sam ja igrao sa onim mojim drugom, ali to je ostalo kod njega i sve se izbrisalo. Znači, tako. Da, to ćemo poslije. Dobro, imamo 17 pesak. Dobro, nema veze, stvari ima veze. What the? What the hell? Dobro, napravili smo tunel. Idemo ovuda, to ćemo iskopamo. Kopamo ovdje ugalj zato što nemam kuda drugde. I onda kopat ću, onda ću sad u dubinu morati da. Dobro. Prilike ćemo nešto po stek da iskopamo. To će biti dovoljno. No, 40.
I to je 41. To je dovoljno. Znači sada ćemo napraviti sve predmete od kamena. Znači nećemo baš sve, ali ono što nam bude trebalo. Prvo ovo. Još jednom. Ti mi trebaš. To je to. Dobro, krampno mjesto gotovo. Idemo sad odkopamo. I da vidimo da li ima nekih ruda. Izvinite, samo sekundu. I evo nastavljamo. Idemo dole. Dobro. Idemo. Imam li ja? Mogu da napravim baklje. Tako. Stavit ćemo tu, imamo 20 baklje, nije to malo, nije mnogo. Tamo. Idemo dole i tražimo neke rude. Nije. Činilo mi se da sam našu pećinu. Ajde, idemo dole. Dobro, stavit ćemo, ovo ćemo da popunimo. Ćemo stavimo baklju. Ne. Uvijek mi se učini da sam nešto našao. Dobro, idemo dole. Još dole. Još dole. Još dole. Stavimo baklju. Probat ćemo da, kako se kaže, da nađemo nešto u ovoj epizodi. Kao što vidite, već imamo stek. Ajde, bilo šta, brate. Barem da bude i ugalj, bit ću srećan. Okej, ovo se malo... Sad kreće malo... Evo, ne može. Mislim da to ne može u poketu dišemo. Ali ajde probamo. Ne može. Nema veze. Ovo će sad malo da potraje. Vidiš? Prate, sporo se postavljaju. Zašto? Okej, tu... je. Kraj. Kraj, ljudi, kraj. Nema zezaš. Znači, džaba smo se mučili, ali dobro. Čekaj, tu kraj. Čekaj, tu kraj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Znači ovdje ćemo sad malo da kopamo jer od 5 do 10 ima najviše ruda.
Tako da, mislim, meni se samo traže rude, ne traže mi se dijamanti. Ako ima ruda, to je dobro. Nisu mi sad nešto mnogo bitni dijamanti. Ipak smo tek počeli, mislim, da nema par epizoda. Najmo, dobro. Će mi pukne ekran. Ali nema veze. Baterija. Stvarno nema veze, stavit ću ga u punjenje. To nije ništa sporno. I da, ja sam boravio jedno vreme. 11 minuta. 11 minuta. Ubačem punjač. Da li se puni? Puni se. Dobro, idemo pravo da idemo. Puku na ekran. Da idemo gore. I verovatno ćemo tu da završimo epizodu. Znači, nemojte da... Znači, verovatno ću ja... Neću to snimati, ali ću, kako se kaže, verovatno ću napraviti neki zamak ili nešto. Tu ću ja da idem. Ići ću ja i daleko od kuće, samo da bi kopao, da ne bi tu bilih nekih tragova. I dobro. Znači, i da stavimo mačurke. I ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Pišite u komentare šta bi želeli da radimo. Ja ću verovatno napraviti zamak ovdje negde. Tamo vidite. Tu praznina. Znači, i to bi bilo to. Poz!